film je nastao iz malo čudnih okolnosti, iz jedne potpuno ozbiljne priče o 4 mladića koji treba da započnu neki fiktivno rečeno novi život. Međutim, kada smo počeli da snimamo, shvatili smo da je to možda tema zanimljivija za malo komičniju obradu i rešili smo da to uradimo na malo drugačiji način nego što publika sad navikla. Bistvo s predomišljem. Pa da, sećam se, te film smo snimali prošle godine, tako da sećam se da je bilo leto, bilo je dosta scena na otvorenom prostoru, što mi posebno volimo snimamo, tako da ljudi dobiju malo prilike da upoznaju naš divni grad. Znaš kako, ubistvo s predomišljem, odnosno ubistvo s predomišljem, je za mene jedno veliko iskustvo. I ja mislim da smo mi sa tim filmom napravili krupan korak napred u srpskoj kinematografiji. Tako da, mislim da smo ovim filmom postigli veliki uspeh i da ćemo uopšte na festivalu za koji se spremamo u Kanu osvojiti neku od nagrada. Govori o naš četvorici, to jest o nepovezanim zbivanjima i nezgodama. O ubojstvima, uglavnom o ubojstvima. Pa da, Radoslav naš četvorica je sjajan momak i ja sam već radio sa njim, mi smo još 96. snimali u Njujorku, smo baš radili neki dokumentarac o beskućnicima. Radoslav naš četvorica... Sjajan, sjajan. Ekipa je skroz, znamo se odavno. Znamo što su 4-5 godina već, išli smo zajedno muzičkom. Radoslav naš četvorica je naravno jako kreativan čovjek i jako pouzdan i pravi saradnik. I samo rekao da radi jedan film i u pitanju su te 4 priče i tako dalje. Meni sad scenarij odmah dopao. Ništa nismo potrošili para, 0. Pa da, kao i na ovom našem tržištu, ostalim filmovima i budžet za ovaj film je isto bio vrlo nizak. Nekako smo se nosili s tim. Muzika jako prati događaje, imali smo tu sreću da je pored niskog budžeta angažujemo neke od vodećih svetskih kompozitora iz 19. veka koji su napisali muziku za naš film. Mislim, sa Radoslavom to jednostavno brzo ide. Čovjek jednostavno zna šta hoće i jednostavno dobar smo tandem. Naravno, mi učestvujemo u tome jednako, on nam daje potpunu slobodu i u glumi, pa čak i u posle montaži, režiji. Mesečna sonata, pa nisam je ni znao, a grešio ko... A dobro je ispalo, zato što sam i trebao da grešim, jel? Kvalitet gluma bih ocenio sa ocenom 5+. Jedna od najbitnijih možda scena u ovom filmu je snimano ovdje na ovom krovu. U startu je tražio mnogo od nas, mi smo to znali i jednostavno smo se spremili i zapravo sva četvorica imaju kvalitete i bili su spremni na to što je Radoslav tražio. Meni najviše iskače Sveta, pošto on iskače iz kola, on iskače sa krova. Ja sam padao sa ove ovde prečke i možda malo nevešto urađeno u nekim momentima. Sveta je cool. I Nenad i Sveta su zaista, oni su onako kolegi broj 1. Pišta je svetski čovek, on samo se pojavi u kadru i ne mora ništa da kaže, to je već to. Pišta, on isto, recimo, super. I zaista onako, imali smo dobre odnose tokom snimanja. Od mnogih ljudi i prijatelja koji su gledali i na internet sajtu nam isto slali poruke da je Pišta zvezda ovog filma. Ali moram nešto da kažem da Pišta ne može više da snima uopšte u sledećim filmovima, jer kadar s krova je očajan. Toša da, čujem da je šta je izjavljivao meni, ja samo mogu da kažem da meni može da popuši. Sad Todor dugo nije bio na filmskom platnu, da kažem, ali polako se vraća u taj neki ritam glumački. Toša je još neiskusan, ima vremena za njega, pokazuje
sjajan potencijal, ne libi se da uradi bilo šta, da skače, prevrće se. Žaretova uloga u filmu je, ne znam, možda jednostavno, možda nije, kako za koga, glumi narkomane. Jako dobar partner i profesionalan glumac, pored koga je zadovoljstvo glumiti. Žara je pravi profesionalac, on nije iz Novog Sada, on dođe na snimanje, odradi to kako treba. Prosto, imali smo zaista mnogo snage i prosto jednog trenutka nismo ni znali otkud nam toliko snage, ali jednostavno želja za nekim kvalitetom. Pa imamo sve pregovore sa naš četvoricom o snimanju velikog remake-a jednog od muzikala. Sljedeći filmovi, pa evo sad već imamo projekat. To je film Pojela maca, ali nešto više o tome drugi put. Ja mislim da se svaki čovek u ovoj zemlji koji pogleda Ubistvo s predomišljajem može sebe da pronađe u bar jednoj od priča. Već se izvodi po cijelom svijetu u koncertnim dvoranama. Tako da i u buduće planiramo da radimo filmove sa njim. Ćao, ajde, ček samo. Ostani tu, sad ću da se.